znaš to što što? Mogu te prepoznat, samo malo, i drugo mi uho daj. Evo. Ne, evo odlično, sad te mogu prepoznat kad dođi, kad mi ponovo došlo, recimo mogu te prepoznat po ovome. Ima nešto na uvijek? Ima. Ima nešto, ima kao neko uzvišenje. Sad radi. I tebi, isto. Da naučiš uho, da. Nema u tebe ništa, ti mora se javiš. Za mene sam oča. Za mene sam oča, da sam naučila ovaj, na samoću. Znači, naučila si? Na samoću se naučila. Na samoću naučila sam i tako da dan danas tako. Kao svaka druga žena, želim radost toplog doma. Želim sreću, ali je nema. Ti ideš ko pijana guz***a. Zamo, nešto je pošla reći, a sve zaustavio. Dobro. A to da bude, razumijeli smo govor. To ne bude, no pip. Dragi prijatelji, stigli smo u Srnice. Kolega, sam u pravu. Bio to diktafon, ide. Ide. Halo, ja prvo da provjerim tehniku. Prepoznatljivi naš radi po kad je u pitanju, kada su u pitanju ti tehnički, kažemo, detalji. Dakle, mi smo došli u Srnice, sad da li donje? 100%. Jer kada smo išli, prošli smo kroz Gornje Srnice. Tako? 100%. Došli smo da posjetimo Goju Milaković. Rekoše mi da zna dobro zapjevat i da je dobra sagovornica. Pa evo, idemo mi odmah da saznamo i da, odnosno, da provjerimo da li je kod kuće prije. Da mi vidimo prvo malo Goje, nekako mi djeluje ovo da mi mogli poljubiti vrata. Tu je. Goje! Gojo! Evo, stigli su ti sa tata brade i gosti. Inače, rekli su mi da Goju uvijek možemo pronaći kod kuće. Tako da smo došli ne na jadu. Ili manje više ne na jadu. Manje više. Kažeš, Ado, poznaješ Gojin glas? Da, ona je... Puno godina. Moram biti iskren i reći da poznajem Goju malo duže vremena. Nekada je to bila moja slušateljica. Gojo, dobar ti dan! O, dobar dan! Evo, stigli su ti Šadi i Ado. Dobar dan! Kako sam i obećao, jesi mi dobro? Evo, dobro. Kako ste vi? Da se napokon upoznamo, Gojo. Evo, da se upoznamo. Ja sam Šadi. Ja sam Goja. Drago mi je. Milaković. Gojo, nemoj mi zamjer, držim kameru u ruci, nema, snimam. Nema veze, ništa, nema. Ne mogu ovako klado pozdraviti. Nema veze, mi smo svoji. Gojo, godinama se poznajemo. I prvi put se ja i ti vidim. Jeste, prvi put se vidim, prvi put se pa pravo poznajemo. Eto, baš mi je drago. Hajde uče u kuću, ajde. Ja sam na neku muziku. Hajde. Pustila tamo da peva, a sad će tu. Hoćemo ovdje obući, tako? Može. Gojo ima oštećenje vida, je li? Tako je. Dobro. Ima oštećenje vida, lijepa osoba, totalno. Totalno Gojo, tako? Ja sam mislio da si ono, kako ono kažu se, ono se kaže slabovidna osoba, znači ti totalno ne vidiš. Ne vidim, vidiš kako idem. Moram uvijek, ne pušam ruku, moram uvijek, ne pušam nešto. Aha, hoćeš na ovu stolicu sad? Samo da ja isključim ovo što moj, samo da se ta gura, da ne vidim. Neće ništa, ne čuje se Goja. Pa ne čuje se, ja na mikrofon sam ja tu. Sjedi, Ado. Ja ću Goja, evo malo sa strane, pošto je kamera kod mene u rukama, a ti možeš tu blizu, Adi, pa da budemo u kadru, nekako raspoređeni. Ćemo mi prije svega mi malo porazgovarati. Da se malo poznamo. Naravno. Ja ne poznajem Gojko, Ado. Pa ne znam, nije on mene puno, ali eto. Pa mislim, dobro, poznajemo se neki par godina. Jeste, znam vas kada. Bila si redovna slušateljica. E sad, nešto, kako sam, znaš, kako me
taj zdravstveni problem me stvarno zeza, nekad pritisak, nekad ovo, nekad ono, pa tako mi ne nisam baš čest gust na metradi, ali tu je to. A to je iz zdravstvenih razloga? Jeste. Imao sam kao mali moždani udar, kao noć. I to mi je sad govor izmijenilo dosta, tako da, kao li, pokušat ću sve od sebe daću da nešto bilo, kako, pa makar koru pjesmu da otpjevam, ali nije to to. Sjećaš se ti kako si ti meni znala uljepšati dan? Pogotovo kad sam ja nekad bio ovako neraspoložen i kad se meni moja goja javi. Jedan put sam se javila i počela pjevam pjesmu, mislije ljudi da sam se... Međutim, on je uzao i nešto razbio, ne znam, kao nešto, ne znam, razbijete što znam. I on je to kao... Efekat. Ja, i kaže, ženaka u metu, udara u metu. Rekao, šta ja mogu tako... Baš u metu. Tako sam te. Ovako, Gojo, moram te pitat prije svega. Rekao, poznajemo se onako par godina, nisam te nikad pitao. Kad je se to, jesi ti rođena? Ne, ja sam ovako rođena. Znači, od rođenja? Od rođenja, faktički ništa ja ne vidim. Rođena si ovdje u Srednicama ili? Rođena sam, sad ti malo, bit će ti trudno, ali tako ti je. Znaš kako su prije stare žene, starije žene, prije bilo, koje si ti godište? 84. Ojoj, još 60. Pazi, moja je majka krenula na porod. Išlo se pješa, nisam se kolima bilo, koliko sada. I sad kako ona krenula, došla je do Kerepa, znaš, došla je do Lukavca, međutim je ona krenula kao dijete i ona je mene izbacila negdje kao ispod Dunje vam prema Mionci kad ideš, znaš, prema u Mionci. Dobro. I došla je zara iz Lukavca, kaže, maša žensko, ma joj, kaže, teško sam čekao da izbacim iz sebe, kada je tako nemirna bila, a vrućo bilo, bož sačuvaj, 12. juli, znaš što je bilo, i tako da sam ja, ali dobro, eto, vada ako nije sunce, u stvari ljekar je njoj rekao, ženo, ili, odluči se sad, ili uništi, ili nož, ili rozi, kaže, neću, ba doktor je drugom dijete, aj dobro, neće. I njoj kaj, moja majko, bolje da si, ko da pravna sve problem. I tako smo živile, ja je bila u školu u Sarajevu, živile smo posle toga dugo, posle ona umrla. Bila sam s očuhom jedno 15 godina, posle nje, posle i očuh umrla, sad sam ostala sama. Nisam sama, duše imam brata, sestre, a to svako svojim životom ide. Ali, pazi, za mene je samoća kao da nema nikoga. Mislim kao da ima neko. Za mene je samoća. Za mene je samoća, naučila na samoću. Znači, naučila si? Na samoću se naučila. Na samoću naučila sam i tako da dan danas tako živim. Meni kažu što ne nešao onome, što neću nikome. Ja volim da sam sama sebe kad legnem, da legnem ko žena. Znači, naučila si sad, kad se krećeš po svojoj kući, kažeš ruke uvijek moraju biti pripravne, jel da? Moram biti pripravna, da nekad ne znaju pritisak gledat. Znaš, uvijek moram nešto imat. Ako je pala slučaj da mogu rukama se očekati. I tako, i kažem ti, prebola sam sve to, i majčinu smrti, i očuhu smrti, sve, ali život me nije mazio ni malo, da ti kažem iskreno. Ali ja sam se ipak borila s tim, dok sam bila još mlađa, muzika, pjesma, i danas dan je to, ali mislim, u mojoj duši šta je to, ja sam znam. To je to. Kakav je moj život. A otkuda je ljubav prema pjesmi? Pa da ti kažem, ja sam od svojih 7 godina glas pustila. Ima, Adnane, ti treba da znaš. Imaš na YouTube-u. Nađi Goja Milaković, ima epizoda 1. I tamo će ti sve reći.
kakav mi je život. A snimao te neko? Imao je Emro i Jadranka. Aha. Oni su bili i tako da smo snimili. A inače, muzika je moj život. Bila uvijek. I dan danas. Jedino kad se nešto desi, kad neko umri, recimo, neko moj, recimo, da me baš ono, onda me malo skoli, ali to me ne bilo da prođe. To me ne ima. Znači, mislim, ne drži dugo. Doduše, meni majka pokojna govora, nemoj sine, nema tog ništa, kaže, slobodno pjevaj. Ona je meni sve govorila. Doduše, i moj je brat počeo pjevat. Uz mene, dok sam ja bila, mislim, dođem iz škole, mi tako pjevamo, učimo se, pišemo pjesme i tako. Međutim, on je sad obolio, tako da... Jel stariji brat? Jel? Nije, mlađi. Najmlađi. Najmlađi? Najmlađi, mitar. Treba da ga znaš. On je geometar. Radio gradašce, pa se radio u Šamcu. A u Šamcu je dole, tako? Jeste. Sad je u Šamcu, on je bišao tamo, ne znam dokle si ti iz... Gradarstva? Ne, iz Gradarstva, ja ti si. Pa išao u Zelju, pa išao u Među, pa ušao tamo. Bio u Čkovcima, bio ovdje u Srnicama, bio je svud. Nema gdje ga ne bilo. A ti si, znači, iz Gradarstva. Jesam, Gradarstva. Sa Gradarstva. Bijele kule. Bijele. Jest. A sjećaš se kad sam te zvao preko telefona, ti kažeš povedi mi Šadija. Ja, nije, eto. Preko Messengera. Preko Messengera, jesu. Kaj, povedi sad. Ne, volila sam da te vidi, znaš, slušala sam te par puta. Dobro. Ako sa tim nama šta ja znam, pričaš da, i smiješ se i sve ovo i ono, ali... Međutim, Ado je rekao, kad imam, otišla je u Tursku, kaže. Rekao, kad dođe, povedi ga kod mene, rekao, kako budeš pa. Ušao prije par dana. Nema veze. Prije par dana. Nema veze. I evo, danas je kolega obaveze pomako za sljedeći put, evo, došao je sa mnom da evo snimimo priču s tobom. Baš niste trebali, ali eto, neka. Što da? Pa, mislim, mi imali ste svoje obaveze. Pa kada sam objasnio o kome je riječ, kolega je rekao, idemo. Dobro. Nama su naše priče jedna od naših obaveza. Hvala vam, hvala vam puno. Osjećam se dužni. Ne mi kaže, jel tebi ime Šadi ili ima mi neko drugo? Pravo ime Šadi. Šadi. Pravo ime. Ne, nisam znala. Neobično. Neobično, to neobično, neobično. Došlo je sa Bliskog istoka. Jel da? Da, došlo je s drugog kontinenta. Jel da? Tako došlo, ovdje sam rođen, ali tako je došlo. Pa dobro. Ali šta ću, Bože moj, evo odraslo se, valja nam živjeti. Valja. Gojo, kažeš, bila si nešto bolesna, bila si nahođena. Da, sad ti kažem, neki kao mali moždani udar, nije se ništa oduzelo, imam ruke, noge, normalno. Ali, kao govor sam nešto promijenila. Kao... E sad, Ado to možda bolje zna, ja to ne mogu ocijeniti. Pa evo ja, slušajući tebe, Gojo, cijelo vrijeme, ja ništa nisam primijetio da je čuo. Da nam nije Goja sad malo stidna? Nisam, ne, da ti kažem nešto, pazi. Kad budem pjevala, znaćeš. Aha. To ćeš znat, ako budem mogla da pjevam, a moću vjerovatno. Ja bih te zamolio za, da, evo, ako mogneš da pjevat nešto od Lide Pavlović. Znaš da sam ja ljubitelj. Lide Pavlović. Nije samo ti jemre ljubitelj, on kad je došao prvo kako znaš šta od Lide, kaže opjevaj. E znaš još nešto, mogu te prepoznat, samo malo, i drugo mi uho daj. Evo. Evo odlično, sad te mogu prepoznat kad dođi, kad mi ponovo došao, recimo mogu te prepoznat po ovome. Ima nešto na uho? Ima. Ima nešto, ima kao neko uzvišenje. Na lijevu uhu. Greben. Pa nako. A na ovome nemaš ništa. Znači ima razlike. Ima razlike. Znači kad bi šutio mogla bi ga prepoznati. Iste su uši, mislim oblik uši u iste. Aha. Znaš. Ali razlika je u tome što ima nešto, uvijek nešto, neki... ja pošto imam jak dodir... Osjetilo dodira. Tako da... Tako tati, kažu Gojo, ako nema jedan... Ko nema jedna, sad i tebi, isto. Tve su male. Da naučiš uho. Nema u tebe ništa, ti mora se javiš.
Ima. Imaju tebe. Mogu bi se prepoznati. Znači, da kad bi sad mi šutili, ti bi znala ko je. Jeste. Znaš, da izmiješamo i da šutimo, ti prepoznala. Jeste. Ali po ušima. Ali strogo po ušima. Mislim, čudno jest. Čudno je mnogima. Kako po ušima? To je Božje davanje. Ali to je tako. Pa se razkuju, ba i uši koji otisci prstiju. Po uši. Pa, normalno, ne može sad biti moj otisak prsta ko tvu. Naravno. E tako i uši. Bilo što. Tako isto. Gojo, jel se teško nositi sa tako nedostatkom? Da ti kažem, ja sam se pomirila s tim. Ti moraš se šadi promiriti sa nečim što te snašlo. Možeš, ja kažem, par puta sam samo da reći, Bože dragi, što mi nisi dao jedno oko da mogu sebi napraviti da je pojedim nešto, da noš, mislim, ruke radi, noge radi, sve, ali Bože moj, šta ćeš, nisam ni prva ni posljednja, ima nas još, ima sve gore od gorega. Ima, pazi, imaš ti ljudi, mene komšinica, džaba je nju što vidi. Kad ona ne može, ona ovako drži ruke, paku. Ona ne može ni obuce, ništa, njoj mora neko pomoći. Ništa, znači... Imam, Gojo, vidiš, sad malo je ovo povezana situacija, evo, Ado je, slušala si ga preko radija, njegov glas, to je dugo trajao i sve. No, znam. Vidi, sad evo, ja sam upoznao, pa mogu reći, sad imam jednog prijatelja u Jablanci, koji je, ima problem sa vidom, tako isto, znači, kao i ti, ali se našao je sebe da radi na radiju. Ima glas božanstven. Koji? I on je voditelj na radiju Jablanica. Koji? Jablanica. Koji? A znam. Znam. Znači, veliki poznavalac. Znam, pozdrav Majda, puno. Bravo, i voli zapjevati. Jeste, znam. Ima fantastičnu boju glasa. Jeste, znam, sve znam. I baš se lijepo snalazi, gledao sam video. Sve znam. Jeste, znači, upoznata si s tim. Jeste, upoznali smo se mi. S njim i sa njegovim radom. Jeste. Pa isto što naša Goja lijepo pjeva. Što kaže? Ja čekam da vidim, hoće li biti da jedan, po tvojoj želji. Evo ovako. Ado zna tvoje pjesme koje ti najbolje leži. Po mojoj želji, ako mene pitaš, ja moram malo ustat. Dobro, hoćemo se šta nije micati. Ništa se ne miči, ja ću ovako. Evo, samo vam da raštvam kameru, Goja. Ustat. Evo ga, mikrofon je spreman, znači Goja samo raspali. Ja. Kamera je spremna, mikrofon. Samo još ni poprašni, ja. Evo ovako, pa uzet ćemo, ajde. Sagrada sa bijeli kuli. Hajde. Sa trenutno. Ako ti nije šta... Pala ti na um. Pala mi na um. Jest. Sagrada sa bijele kule, znaja od Bosne. Sokoli zakliktali, hajde žalosne. Umrla je vjedna ljuba Husein Begoma, jer izgubi gospodara srca svojega. Bravo. Boga mi Gojo, ništa se to nije promijenilo. Ja da, isto to. Isto, pjevaš ko prije par godina. Ja te samo pitam, jesi upoznata ko je autor te pjesme? Da li si upoznata? Nije mi baš poznato, ali... A zamisli, čovjek nije iz Srebrenika. Čovjek nije iz Gradašca, evo ga, ja se izda. Znači, jesi iz Srebrenika. Jeste. I to je bio jedan doktor, znači Rahmetli, on kod nas doktor Hašim. On je bio... Hašim, kao se pred... Muharemović. Aaaa! On je svirao i sazi... Znam, čula sam za njega, čula sam. Likovni umjetnik. Jest, čula sam. On je tvorac. Čula sam. Znači, nije čovjek iz Gradarca, ja ovako volim. Pa dobro. Sa Gradarčeljama rekao, najbolju pjesmu Gradarčeća je skladao Srebreničan. Mada do duše i on je... Srebreničanin ili Srebrenica i Srebrenica su sasvim razlika.
Srebreničani, kad kažem Srebreničani, znači to ste vi, to tako ste naši ljudi. A kad kažem ovi Srebreničani, nekako mi, ne mrzim, da kažem, ne znam da mrzim. Ne gledam ja ko je ko. Ili je bio Huša ili Mujo, Hosa, isto ti je to za mene. Ali nekako se ljudi, drugčiji ljudi nego mi što smo. Nisu naša... Drugi iz drugog područja, drugi na kvalitet. Drugi, jeste. Bože moj, šta će? Jeste. Nego Gojo, deti, nema, molim te još jedno od Vide Pavlović. Deti, njemu njegovu želju. Pokaži mu kako ti pjevaš Vide Pavlović. Njemu njegovu želju ispuni. Misle ljudi da sam srećna, prepoznaju dušu moju. Ja sam pesmi poklonila celu mladost svoju. Ja sam pesmi poklonila celu mladost svoju. Gaj, želje svoje, kao svaka druga žena, želim radost toplog doma. Želim sreću, ali je nema, želim radost toplog doma. Želim sreću, ali je nema. Ja, Boga je vidim, svaka čast. Svaka čast. Sjedi od more. Ljubim ti ruke tvoje. Jesi oženjen? Jesam. Jesi i ti? Ja dobro, pitam samo. Ti? Ja sam. To je za naše gledalce da znaju. Dobro da znam, nisam ja, ne kaže žena, vidi, ljubite se, ja, znaš kako? Ne, ovo je prijateljski. Da, to prijateljski, normalno. Svaka, Gojo, kako danas život, jel, pomaže neko, jel obilazi? Pa imam ja ovdje jednog prijatelja dobroga, stvarno, koji meni pomaže, što god mi treba, on je tu za mene i... Ako ne on, onda neko njegov, ima sina i neko njegov ili... Da. Premda i moji nisu baš daleko od mene, ali daleko su, dok su... Svako svoj, su daleko. Jes, da, svako svoj život vodi, ali dođu mi. Ali hvala Bog, nisi znači zaboravljena, nisi sama, nisam zaboravljena, nisi... Ne. Tu. Ja što imam ovdje prijatelja, stvarno, sad sam ga zvala, dobila sam tuđinku tamo za, pa treba da podigne. Sad je zauzet, ali on kad to, ako ne on, onda njegov sin ode podigne i njemu dadne, onda ne dadne. Da. Znači imaju ljudi koji će pomoći. Stvarno, da ti kažem nešto. Ko kaže, ja kažem, ko kaže za njega da će uzeti, nikad nije. Mene nije nikad prevario. Nikad. Može. Može prevariti, nije problem, ali neće. Zašto? Prvo da ti kažem, svaka čast je zecima, ali ima ljudi koji vide, a koji ne razumiju i ovi koji ne vide. Ima ih. Ima. A ne zna sutra samo se može desiti. Tako je. Niko ne razmišlja o tome. Izgubiti vid. Niko ne. To je... Sad. Jeste. A to niko, pazi. Ti kad nemaš struje, recimo. Tako je. Ti ideš ko pijana guzda. Zamor, nešto je pošla reći, a sve zaustavio. Dobro. A to da razumijeli smo govor. To da bude. To ne bude, no pip. Dobro, važi, da. Ne, a mi, recimo ja sad, kad ne, da nemaš struje, recimo. Sve jedno. Ja, odo. Odo ja, meni je sve jedno. Bilo ne bilo. A mislim, dobro, treba meni struja, ne kažem ja, samo kažem ti. Naprimjer, svjetlo, ne ja. Misliš na svjetlo. Ja, pa ne treba to be. Meni kaže da to ne treba palcu, sad palcu, isto tako, ja samo ja pičim. Si oca mi kaže treba za drugi. Ja. To je to. Tako da kažem ti. Vi koji vidite stvarno, vi kad nema struje, vi morate svud odostati.
tamo ovamo, lijevo, desno. Radi se svijeća, vamo. Jeste, jeste. A ja ništa, ja očni poprašni. Kažem, evo, vidiš, mene fascinira, evo sad ću ti reći nešto. Poznao sam još skoro, neće mi zamjeriti, ne mogu se sad sjetiti imena. Isto slično. Kažu, TV je medij, televizija je znači da se gleda. A evo, Goja je dokaz. A mi slušamo. E, upravo to sam pošao reći. Skoro sam sreo čovjeka koji ne vidi, ali on se našao i kaže, e, jes mi drago što sam te sad vidio. Hm. A meni je bilo malo ono isto... Ne da ti kažem, to vidio... Na trenutak malo sam se ono izbunio. I... To vidio, to mi kažemo, drago mi što sam te vidio. Da, a to je ono kao uzrečica. Aj, pa to ma, ja, ali, mislim... Ali ne, on mi je dokazao, evo i sada kod tebe sam to isto o sebi potvrdio. Znači, ne gledaju nas samo nego nas i slušaju. Jeste. Znači, nije TV, kažu, samo da se gleda, znači, može se i slušati. Može, pa to kada valja, ovdje da se sluša. Pa jo, kod ne valja. E, to je to. Ja, politiku, nikako. Nema toga kod nas. Ne pratiš. Ne pratiš. Nema, mi to ne tražimo. To mene ne interesuje. Sad smo tražići tebe stali da pitamo za smjer, pitaju nas, kaže, je li to, kaže, pred izbore, šta? Ma jok, kakvi izbore, hoćemo da čujemo pjesmu. Odnosno mi kažemo do Goje naš... Pa i ba, izbori, je, mani izbora, je, neću ni glasat. Nismo mi rekao odavde kad su izbori u pitanju. A dobro, nas malo mi je zeznuto doći kod mene ovdje, ali pa morate pitati. Ja nisam bio nikad, ja kažem Adi, dolazio sam do osnovne škole u Srnicama, nisam znao da postoji. Niza, niže škole. Niže škole imam komšiluku, niže sam saznao. Sad znajte. Sad znamo. Osam potom. Kogod došao, dobrodošao. Jes. Evo, ja sam se uvjerio. Jes. Pitam, normalno. Da li baš ima koga kod kuće, mi smo već ušli. Ne, ima, ja sam uvijek kući, ja sam rekao odmah, kad sam neki dan zvala. Kad god dođete, ja sam. Ja sam kući. Jedino kad odem negdje stvarno da... Džaba zvoniš, mislim, ne može zvoniti, jes. Ovo smo na prvu, pronašli smo, kaže Goja, ja, tu je, rekao kolega, tu je. Ja. Ne, na šta, ja volim kad mi se neko javi. Da. Kad mi se neko, ko vi, na primjer, što ste se javili, ima ljudi i ovaj moj prijatelj, svaki put on mene zove, Goja, ja vičem, no. On tako, a ima ljudi koji se ne jave, pa samo, hajde. Samo muk, ne, ja kažem tišina. A ja ne volim to. E, a to su oni, ba, tihi oni, tihi lopo. Progovori je, a ja šta imaš? Pusti glas, tako, pusti glas, ej, svaka, da te čujem. Ja, progovori, šta tvali reći, ja sam to i to. Jesi uvidio kolega sagovornice nam danas? Jesam i potvrdio si, nisam ti potvrdio, nego je Goja potvrdila ono što si mi govorio, kako popravi raspoloženje, kaže, čovjek ustane ujutro i bolestan i nasikina. Nikakav. Umoran. Ma kaže, nije mu do života, kamo li kaže da radi. I kaže, dođem i ona mi kaže, popravi raspoloženje. Još ako se žena šta se iznervira, pa onda... Nekako sam jedva čekao... Kako ovo sad govora lijepo? Nekako sam jedva čekao onaj termin kad se slušatelji javljaju i očekujem svaki put tebe da nas nazoveš. Nisam ja da ti kažem, sad ti kažem, nisam mogla u ovo posljednje vrijeme. Ne, to je bilo prije par godina. Malo pritisak, malo ovako, sad ne mogu stvarno, da, javim se nekada, ali mislim, ne tako često. Da. Evo sad smo došli, ja. I odnosno prvi put se evo vidimo, kako rekao, znamo se neki par godina. Pa znamo se kao... Ovo glasovno. Ja, ali ovako, sad se znamo lično. Gojo, kad su njegove uši naučila? Evo, samo okrene uvo i ja znam da ste. Evo vidiš, to je to. Ništa, Goja, evo je ruka. Nedovno. Ja sam sada da pozdravio s Gojom, ćeš ti? Hoću, naravno. Red bi bio. Ja ću tebe za dva uva. Može. Sada raste, još Goja. Ja da još puno šeći. Ajde. Ovako da izvučem. Aha, eto. Hvala ti da si mi živa i zdrava. I vi meni da ste živi. Gojo, on se mora sagijeti spod tvog štoka da prođe. Joj. Pa nemoj ga više za uši živa bilo. Pa mora. Mislim da je visina tamam, što bi se reklo. Ma ja. I uši su tamam. Ja i uši su tamam. Eto, kad bi opet ponovo došlo, da sam pokaži uvo.
Eto ja. Samo uvo pokoro. Ako budeš promuk osto bez glasa, znači uho ima. A i ti. Molim. A i ti ako ima, i ti imaš jedno uho. I ti imaš pokorat uho. Nije problem. Zapamti vas. Ja. E, svaka čast. Boja da si živa i zdrava. Hvala ti puno na razgovor. Hvala. Hvala ti. A ti nama ako imaš taj svoj repertoar, pa mi možemo doći ponovo drugi put. Možda... Imam ja toga koliko hoćeš. Joj, šta ja pjesama znam, to niko može ne se, zna. Može se koja pjesma snimiti napolje, navoli, na dvorište. Naravno, zašto da ne. Naravno. Bože zdravlja, Gojo. Bože zdravlja, po ponovo. Opet. Eto. Boga mi. Može, može. Nije. Živa i zdrava da nam budeš. I meni također, da ste živi i zdravi. Eto. Ostalo je tvoj teren. Eto. Svoja na svome. Odo sam, eto, pa se ako voda vidim opet. Ajde, dojte kad Bogam, drago što sam te upoznao. Nije problem, nije problem. Živa mi i zdravo. Ajde, pozdravi suprugu i ostali. Hoću. Također sad i ti. Hvala, Gojo. Eto. Također, nemoj šta zamjeriti. Neću, ne brini. Kako, Ado, tepa. Ćao, Gojiće. Pa, čuje. Pa, dobro, ja. Joj, koji je ovo... Ne, sumnjiv je on meni. Ma neće. Ko da izgledaš sa? Ja. Čuj me. Ćao, Gojiće. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.